Turistička organizacija Srbije danas je dodelila nagradu Turistički cvet, najprestižnije priznanje u oblasti turizma u Srbiji. Za najbolju turističku organizaciju proglašena je Turistička organizacija grada Čačka, za najbolju manifestaciju Roštiljada u Leskovcu. Zlatiborska Gold Gondola je dobitnik turističkog cveta u konkurenciji organizacija za doprinos na unapređivanju turizma i podizanju kvaliteta turističkih usluga. Kao i ovaj novi slogan i turističke organizacije i promocije Srbije kao destinacije doživi Srbiju, tako će i kod nas biti. Doživi Zlatibor uvek na neki drugačiji način. Tako da, zaista sam jako srećna što sve ono što smo isplanirali nismo ispunili, već smo prevazišli sva očekivanja i sve planove. Potajno sam ja i moje kolege, mi smo znali da će to tako da bude, ali ipak naravno posle dužeg niza godina kada nismo radili, morali smo ipak da svedemo ta neka naša očekivanja ispod nivoa i sve u svemu važno je da to radi zaista onako kako treba, kako smo planirali i da se ostvaruju sve naše želje, ciljevi i planovi koje smo postavili već pre neki više od deceniju. Meni je izuzetno drago da smo dobili ovo priznanje, naravno prvi put 31. Roštiljada u pitanju. Šta da kažem, uradili smo najbolje što smo mogli u datim okolnostima. Bilo je jako teško raditi Roštiljadu ove godine, odnosno za razliku od prethodnih godina gde naravno nimalo nije bilo lako raditi. Sada je posebno bila godina i posebno bilo teško organizovati sve. Manifestacija je sedmodnevna sa puno propratnih manifestacija, tako da nije bilo jednostavno i smo sada pokazali i dokazali da možemo raditi u najtežim uslovima. Novinarima je nakon svečanosti rečeno da je u ovoj godini pokrenut oporavak turističke privrede, da se očekuju još bolji rezultati u 2022. Da bismo ostvarili potpuni oporavak, moraće da prođe još neko vreme. Prema predviđanjima Svetske turističke organizacije očekuje se da tek 2024. se potpuno oporavi turizam. Mi verujemo da će taj oporavak biti i nešto brži, gledano prema rezultatima koji su realizovani i ove godine. I ono što je jako važno da istaknemo je da se turistička ponuda u Srbiji brzo prilagodila i novim uslovima rada, a i novim očekivanjima i navikama koje turisti imaju. Predočeno da je ove godine Srbiju posetilo 2,5 miliona turista i ostvareno preko 10 miliona noćenja. Cifra koja također govori u prilog da smo veoma blizu 2019. godine, što je zaista neverovatno s obzirom na sve izazove sa kojima smo se suočavali tokom poslednje godine, jeste i devizni priliv od turizma, koji ove godine iznosi zaključno sa mesecom septembrom 1,1 milijardu eura, dok je u 2019. godini devizni priliv iznosio 1,4 milijarde eura. Tako da ove brojke govore da smo mi ipak imali za sebe jednu uspešnu godinu i da možemo da budemo svi zajedno ponosni. Podsetimo, priznanje Turistički cvet dodeljuje se na godišnjem nivou 5 kategorija za značajno ostvarenje u podizanju kvaliteta turističkih usluga i za doprinos razvoju i promociji turizma.